Koliko ste imali godina kad je počeo kviz Potera? Ja mislim da sam imao 12 ili 13 godina, nisam siguran. Rešio sam iz struke kad dobijem pitanje da kažem dalje. Igore, najvažnije je da vi sebi kažete ja to mogu. Ja to mogu. Kako? Ja to mogu. E tako, roller coaster. Potpuni preokret, jel? Poslednji bio ovaj Bukvić. Da. Mlad, perspektivan, brz. Ja malo stariji, pa možda malo više znam. Nije tačan odgovor. Da vidimo ko nam je tragač večeras. Potera, ponedeljkom u 21 na Prvom.